Zdravo ljudi, kako ste? Jeste imali interesantan dan? Ma to je odlično. Ja sam pogledao vaše izazove, vaše challenge-ove. I izabrao sam jedan koji mi se sviđalo jako puno. Postoji šans, ako uradimo ovaj challenge, da bi mogli da budemo rockstars. Koji challenge to misliš? Pa sad ću da ti kažem. Ne brini se, deco. Sad ću da ti kažem. Taj challenge je da lip sync pesmu. Znači, svi youtuberi challenge lip syncuješ, tako se to kaže. Chorus, sredinu, onaj deo koji je, razumeš? Pa da, razumete. Dobro onda, vidimo se tamo, na Snapchat, Srb. Snapchat Srb. Volim te. Ćao.